nisam, samo sam ti skrenula pažnju da ne pričaš, evo kao što sad ne pričamo ni o kome tamo sa farme, da uopšte ne pričaš ni o kome, nije pametno. Nisam ti direktno to rekla, nego sam ti rekla da ne pričaš ni o kome. To ko je kakav, to svi vide ko je. Dobar Sting, evo. Ja obožavam Sting. A znaš da je on gluv? Znaš da je gluv? Kako gluv? Gluv. Na jedno uvo skroz neče, na drugo uvo čuje 30%. Gluv. I on se muči, ima aparat u ušima da bi započeo koncert. I tako gluv peva. I čuje muziku samo 30%. Možda veruš to? Ja sam ga večeras doživio ovaj disk na pravi način. Znaš? Ali ja obožavam njega. To su majstori. To su zvezde. To su prave zvezde. Kaj, Sting svi znaju ko je. U bilo kojoj državi, bilo na svetu. Da. Ne zoveš, to ti je zvezda za mene. A naravno. Ja o tome pričam, kad sam živjela u Americi. Justin Timberlake, da ko da kažeš, znaju ko je. To ti kažem. Kad sam bila u Americi, ja sam ukapirala i pevala tamo i po klubovima i na Golden Satellite-u i imala prilike da vidim te ljude koji su prolazili pored mene, normalni, isto ko mi. A mega zvezde, razumeš? I kad sam ukapirala šta je zapravo znači biti zvezda. Potpuno sam iskulirala i znaš što je ona fazar, ja sam sa 17 godina postala zvezda. Nikad. Sa 17 godina sam postala zvezda i onda sam naš mislila, jao, to je super. Međutim, kad ukapiraš da je Srbija mnogo mala zemlja, ali da zapravo odeš preko puta do Beča pa te niko ne zna, odeš u Italiju pa te niko ne zna. Poznaju te ljudi iz dijaspore, ali te ne poznaju Austrijanac niti Italijan. Znači, zvezda je zvezda kad je planetarno popularna. A kod nas imaš zvezde, imaš trenutnu zvezdu. Imaš ove poznate. Ne, ja to zovem poznate. Ja zovem instant zvezde. Ljudi mešaju stvar zvezde i poznate. Oni, ako si poznat, ne znači da si zvezda, ti si poznat po ne znam čemu. Razumeš? Ja, kao na primjer iz Velikog brata. Ne pozna da ti se bio Velikom bratu. A nema ništa iza sebe. Da. Kapiraš? To ti je razlika. Između zvezde i poznati. Kod nas imaš mnogo poznatih. Da. Portiraju po TV-u. I onda ih smatraju zvezdama, to je greška. To su samo poznati ljudi. Da, da. Kad ga vidiš kao na reklami što imaš ono. Ti je poznat ovaj, ti je poznat. Sandra, da li je moguće da spavaš? Zaspala žena. Sandrice. Sandra. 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 Razmišljaš dalje, ne? Spavam. Bezbedno. Maja rekla da se ti čuo. Da. Šta ti je? A malo priče s nama, sutra idemo svi kući. Pričat ću preko dana. Ti ideš da spavaš. Zaspala sam. Ideš da spavaš? Idem ja onda malo da sedim s njima, pa i ja idem u krevet. Ajde, odmarajte vas dvoje. Jo, sutra sve iz početka. Pa, žena, mi je žao što ti se toliko spava. Dođi kod mene, pozva. Evo, to mi je hladno mnogo. Dolazi. Mnogo mi je hladno. Ja sam onda zaspala, stvarno. Hvala, Marta, ajde, dođi prije mene. Ne mogu, toliko mi duva tamo, a nemam sad dva duksa prehladiću.
Sting. Dobra je muzika. E, onda lako moć. Dođite kod mene, Marko, plašim se. Da, čuvam te ja odavde. Sad ću dođem, ništa te neću.